Ti znaš kakva si, ljudi koji trebaju da znaju kakva si, znaju kakva si. To ti je dovoljno. Ti sutra ljudi neće ni da te hrane hlebu, ne te poje vodom. Ma dižu tu bre, šuže mene, samo kanale, non stop samo. Gazi, gazi, gazi Lunu, gazi Lunu. Za sve živo gazi Lunu. Ona će da ćuti i da trpi. E pa neću, neću da više ćutim i da trpim bre, muha mi je. Umorna sam, pa razume neko da sam umorna sada meseci sam ovde. Bez svojih roditelja sama. To što imam tebe znači da je to lakše, gore mi je. Muka mi je umorna, za 7 mjeseci služam bre pljuvati, nije laži o meni. Ljudi stvaraju sliku o meni koja nije takva. Da me ponižavaju, treba da sedim, da se smejem. Da mu uvijek kao, nema da te dotiče, kako da me ne dotiče kad sam se zaljubila? Zaljubila sam se u tebe, sam se zaljubila. I ja sam u tebe, i to je najbitnija stvar. I zbog toga će da pižaju po meni što sam se zaljubila. Ne. Mogu samo da probaju. Pa vidiš da pižaju po mogu meni. Mogu samo da probaju. Zar je tebi bitno šta ja osjećam i šta oni misle?